Sada nam se obratiti najbolji libero svetskog prvenstva, Teodora Pušić. Izvinjam se, prvi nije radio. Dobroveče Beograde, dobroveče svima. Hvala vam što ste došli večeras da ovde sa nama proslavite svetsko zlato. Svetskog prvenstva Bojana Trča. Ja mogu da kažem da je meni bilo lakše da igram finale svetskog prvenstva nego da sad pričam pred vama. Podršku i što ste bili uz nas tokom čitavog prvenstva. Ovo zlato je vaše i hvala vam još jednom na svemu. Teodora Pušić još ima nešto da doda. Ja moram da pozdravim moju baku i deku koji su došli iz Užica da